Dobrodošli u još jednu epizodu Ajduksa. Danas pričamo o muzici. Da bi današnja epizoda bila iole zanimljiva, pored zvuka pričat ćemo o još jednoj temi, a to je koje automobile mi vozimo. Pero, si spreman da odaš svoju tajnu? Naravno. Evo ga. Ovo je Perin auto i on je totalno nezanimljiv. A ovo je moj. Čekaj, stani. Dođi. Gledaj. Obrati pažnju na ovu liniju. Japanac dizajnirao, objasnio gradski auto iz 98. godine. Alo, druže, i danas privlači te poglede dobrih klima. Mogu si bar farove da ispoliraš. Nije, ali to je patina, ti to ne razumeš. To, što više se skupi ovoga, što više se ovoga skupi, to auto vredni. A šta znači ovo? TRD. Koji ti motor unutra? Ne sam da ti kažem. Što? Pa ne sam da ti kažem. Svapovali smo nešto. Da nije 2JZ? Nije, ovo je 1JZ, 1.0JZ. Ovo je 1.0, 16 kilat... Pa imaš i ovo! E, čekaj. Da, čemu brate. Čemu to služi? Pa zato što je gradski auto da ne lupam druge ljudi, ja mislim na druge. Vi što su meni radili? Pogledaj što su meni radili. Pogledaj ovo. Mene su izlupali, ubili su. A ovaj auto je do jaja. Iz jednog jedinog razloga. Što možeš se zaletiš u banderu i da te boli k***. Ovaj, Ratka Prius original. pa ovo je domo, znaš domo. Znaš ne, domo. Ta nalepnica mi je jasna. Ali ova je zato što si udario auto ovde i... Da. I lepo sam, ne diraj. Viš kad piše ovo shit. Ovaj auto je pun istorije, razumeš. Sve što mene nekako... obeležava, to je ovde, ja imam samojede. Imam kerove, viš piša, I love my samojede. I zašto vozim ovaj auto? Još jedan razlog. Zato što bi poginuo da imam malo bolji auto. Dobro, mogu ti pokažem ja moj auto? Ajde, da imam. Ovo je auto, braće. Ja ne moram ljudima ni da pričam, ti si morao da održiš ceo monolog ovde da bi ljudima objasnio šta je Yaris. Ja ovde ne moram ništa da kažem. Sve se zna. Pa šta? 911. Buba neka. Kako buba? Porsche 911. 997 generacija. Nema šta dalje da se priča, svima je dosta jasno o čemu se ovde radi. Pero? Ne, jeste le. Auto grmi na ulici, izgleda savršeno, ali koji će ti Prestani da psuješ u klipovima, šta je sa tobom? Pero je počeo da psuje u poslednje vreme. Znači, dobro, koji će ti đavo? Pa đavo je noćas u gradu. Đavo je noćas! Porsche 997 faza 1, 2008. godište. To je auto koji sam 5 godina pratio tržište i uzao sam ga kada mu je cena bila najniža. Sada im cena raste i to je još jedan od razloga zašto sam potegao baš za ovim automobilom, a i savršen je. Od svih automobila, sve što sam vozio do sada, da li to bio Ferrari, McLaren, Lambo, šta god, Porsche, po meni, ispunjava sve ono što jedan sportski automobil treba da ispunjava. 2001. godište, faza 1, motor 1.0, predstavljen u Parizu 1998. godine. Yaris je dobio ime zato što su japanski i Pariz, kao Japan, Pariz, Yaris. Glup. Tražio sam taj auto 10 godina i jedva sam ga našao. Znači ovde na parkingu bar 3 ima ovako isto. Bi udaran, stigao sam neku Škodu, izvinio se čoveku, potpisali onaj evropski sporazum. Zamenio branik, zamenio haubu, zamenio krilo. Krilo. Ovo krilo. Ofarbo ga kod Lakija, Laki to sredio, sve izgleda do jaja. Sve me to izašlo sve rukama, 300 evra. Ajde da vidim koliko ćeš ti da platiš ako stigneš nekog Porschea. Mali servis, 5000 dinara.
Evo ovako, samo jednu stvar da kažem, pošto će to biti sigurno pitanje, kako to da se vas dvojica bavite identičnim poslom, a da ti voziš Porsche, a ovaj vozi Yarisa? Ono što vi ne znate je da Pera ima jedan veliki event centar i da on to radi izdavanje, može da primi 200 ljudi. Tako da on je uložio u svoj event centar i vozi Yarisa, a ja sam uložio u Porsche i živim u 50 kvadrata. Okej, Savine, reci mi koliko tebi košta mali servis? Oko 30.000 dinara. Dobro, a koliko se redovno voziš ovaj auto? Mislim, svaki dan ili jednom mesec? Pa vozim se, boga mi. Znaš šta je fora? Ja sam ovaj auto uzeo ne da bi sad išao od kafića do kafića, da bi se pokazivao. Ne doživljavam te automobil tako. Ja sam ovaj automobil uzeo da bi se vozio, putovo sa njim negde, išao na neke destinacije zapravo. Ne upalio ga na Novom Beogradu i došao do Vračara kao, evo me, check in, story i to. Mislim, nije da ne radim. A koliko troši? I koja je veličina gepeka, ali tako? Da! To su to dve najbitnije stvari kod ovog auta. Registracija u pravcu Grodske 170.000 dinara, potrošnja kombinovano grad otvoreni 15 litara, gume 19-ice 110.000 dinara bez PDV-a, šta još? Gepek, može da stane torba. To je to. Ću ti pokažem gepek, ajde ti pokažem gepek. Koliko ljudi stane u auto? To ću ti pokažem gepek, ajde ti pokažem gepek, pošto si dosadan, evo ga gepek, vidiš šta sve ima, ima jakna, dobro, ima torba sa fotoopremom, mala, dobro, bitno da ima litar ulja, bitno da si ima Porsche torbicu, to je bitno. E, vidiš što je lepo, mater. Znači ću da uredim s ovom Porsche torbicom, zato što... Ti si jedan veliki šmek. Ja sam jedan veliki čovjek, šmek. Aj, šmekjeru, reći znači ću da ću s ovom torbicom, ovu torbicu ću poklonim nekome. Evo, na Instagramu kad izađe ovaj klip, poklonit ćemo, bit će giveaway, idite na Instagram ako gledate ovaj klip i tamo će biti opis u postu, odnosno u objavi. Pogledaj što je dobro. A pazi, nije glupa, znači debela je, lepa je. Jaka torbica, znaš, za trening. Znači. Može za trening, može za što god. Znaš, e. Ono što ide uz Porsche je... Kafetin, zato što te boli glava od silnih troškova. E, ide, ovo je najobaveznija stvar. Znaš zašto? Ovo je, znači, sredstvo za čišćenje stakala. Šta je problem? A bez vezanja, ovo je mnogo bitna stvar kad vozite, ne Porsche, nego automobil bez okvira za prozore. Jer svi, kogod uđe, izađe iz auta. Uvati to me se, užasno nervira. I upropasti ti prozor i sve imaš prste i to je odvratno. Onda imaš ovo, samo štrc, štrc, krpica, gotovo. Kaži još jednom štrc, štrc. Znaš kako se zatvara GP na Porsche-u? Ko je broj čovjek, bre? Nakon si ti ušao, bre? Kako se zatvara? Kako se zatvara? Nešto sitno. To ušao čovjek. Ide ga! Da, s obzirom da pričamo o zvuku danas, ovo je gospodin koji je inženjer zvuka, ja ću mu dam bubicu. Ne, ja ću da mu dam bubicu. Obojca mi dajte. Ovo je Papi, on je inženjer zvuka i on je čovjek koji je zapravo kuvar. Ali, kao što je Pera poslastičar pa radi video, tako i on je kuvar, je li tako, koji radi zvuk. Srednja škola za kuvara. Fakultet, ekonomija u turizmu, smer menadžment u hotelijerstvu. Posle toga, obrada zvuka, audio inženjering na SAE fakultetu. Umeđu vremenu bavio se muzikom, bavio se zvukom, repovao, producirao, komponovao, držim svoju izdavačku kuću, Aristokrat Music i... Bavim se zvukom, jer od nečega moramo da živimo. Super, bravo. I YouTuber sam. Odlično, primljeni ste. Hvala, primljeni hvala. Je odgovara 30.000 prijavljen, primljeni, plus 20.000 u koverti na svakog prvog. Na ruke. Na ruke. Topli obrok, prevoz. Ti si kuvar. Ti obrok nama. Biće ovo forma intervjua gde ću ja da postavim pitanja koja mi dobijamo od klijenata koji nemaju pojma šta je zapravo zvuk u videu. Papi, prvo pitanje. Želim da stavim pesmu od poznatog izvođača u moj videoklip. I zašto ne može? Ako pričamo o tome da klipove kačemo na YouTube, ali bilo koje zapravo, u bilo koji format, bilo koje, na bilo koju platformu, postoje nešto što se zove autorska prava i korišćenje autorskih dela. Ti ne možeš, mislim, možeš, fizički možeš da ubaciš pesmu bilo kog izvođača, ali velika je šansa da će ti YouTube ili blokirati video, odnosno lupiti strajk, ili će ti
ukinuti monetizaciju. Iz prostog razloga što svaki autor koji se bavi stvaranjem bilo čega živi od autora, ne živi od, ali zarađuje od autorske naknade, odnosno tantijema. Ako ti nečiju muziku koristiš u svom videu, on očekuje da će da dobije novac za to. Znači, tih 5 eura koje bi mi zaradili na 100.000 pregleda, jer ljudi dalje misle da su youtuberi u nenormalnoj lovi, neće zaraditi, nego će on zaraditi 5 eura. Tako je, on može da postavi opciju, znači da on uzima prihod od tvoje monetizacije, što je u većini slučajeva ceo prihod, jer Google algoritam sam prepozna da si ti koristio kompoziciju. Kao Shazam. Kao Shazam. Sličan je čak i algoritam koji koristi, tako da utišaću, okrenuću ovo, ono u principu ne funkcioniše, zato što štite autore. Ukratko, ono što se zapravo desi je da na kraju dobijete video koji nema muziku. Da. Odnosno, skinuti kompletnu muziku i ti imaš jedan nemi film. Zbog toga treba koristiti šta? Treba koristiti royalty free muziku, odnosno muziku koja je slobodna na licenciranje i korišćenje. To je ono no copyright. Tako je. Znači ja uđem na YouTube, ukucam no copyright, prekopiram link u YouTube downloader i skinem pesmu. Zapravo možeš tako, YouTube u principu ima veliku svoju bazu koju kreatori mogu da koriste za YouTube da stavljaju muziku. Ono što je generalno postalo užasno je što se vrte 4 muzike u krug. Tako je, da. I zato kod nekih premium youtubera koji mogu da plate sebi godišnje ili mesečno korišćenje druge baze, vrti se sve na istih 5 muzika, pogotovo onih korporativnih ukulele muzikica. To je jedna stvar, odnosno muzika kao takva u klipovima. Znači, ne može da se stavi muzika od nekog poznatog izvođača, ma koliko god bi to želi u vaš klip, nego mora neka royalty free muzika da se stavi tu. Svaka stvar u videu koju čuješ se podrazumeva u zvuk. Muzika, dijalozi, voice over i sound effects, odnosno foley. To ti sve ulazi u zvuk. Najjednostavnije je klijentu dati opciju sa i bez zvuka, kada čuje bez zvuka, shvatit će da nešto nije u redu. Jednostavno objašnjenje mog posla. Ukoliko ne primetiš zvuk dok gledaš video, ja sam svoj posao dobro radio. Pitanje, mogu ja pitanje? Pit. Daj mi samo pitanje. Čekaj, ne, eto. Ne, daj mi samo. Muzika gađa atmosferu i gađa dinamiku. Recimo, meni je, sad malo dick riding, ali meni je stvarno tvoj odabir muzike uvijek bio odličan, zato što prati ono što se snima, odnosno, muziku si izabrao na osnovu objekta koji snimaš. Recimo, kod Zelene osmice izabrao si prvo one 80-te za početak, jer auto je kraj, to je početkom 90-ih, da. I onda si prebacio na neki Golden Age do 2000 hip-hop, što je savršen hronološki proces muzički uz taj auto. Odabir muzike je ekstremno bitan. Kada snimaš i montiraš na muziku. I najveća zabluda je kada dođe klijent i kaže ili možeš staviš drugu muziku? Ti moraš da premontiraš ceo proces, muzika ima svoje pravila. Da, to mi je ceo posao iz početka. Da. Muzika ima tempo, odnosno BPM, odnosno broj udaraca po minuti, koji drži određeni ritam.
promeniš muziku, promeniš BPM, samim tim se menja i ceo redosled dalje. Tako je. A ekstremno je bitan odabir muzike, ekstremno je bitna kakva je muzika sama, koliko ima promjena i dinamike, jer u odnosu na to možeš da radiš b-rollove ili bilo šta što radiš i da dobije kompletnu sliku. Imaš opcije da biraš da ti neko napravi muziku, kompletno. Tako je. Imaš opciju da uzmeš stock muziku koju će verovatno neko koristiti, ali manja šansa u odnosu na one koje su full besplatne. Ti imaš kapu i baviš se videom. Ti imaš kapu i baviš se zvukom. Tako je. A ja nemam ništa. Nemam ni kose, ništa. A zato imaš Porsche. A zašto se zovete Papi i Jaz? Ova pesma, Hej papice, spržit ću ti kartice, je li to o tebi? Neosjetno.